Planiramo da proširimo platformu na državnom nivou. Trenutno su samo piratski majstori tu zato što smo bili vidljivi samo na lokalnim vestima, ali naravno posle takmičenja planiramo da proširimo to, da imamo veliku bazu korisnika koji će da svakodnevno koriste platformu i da im to bude pravi način da dođu do majstora, a ne u stvari preko preporuka i klasičnih standardnih načina. Do 11. marta pa, cilj je da imamo nekih možda 150 majstora već registrovanih na sajtu i da tu bude da skupimo što više korisnika koji će da koriste aplikaciju za njihove potrebe. Tako da, plan je da i posle ovog takmičenja mi razvijemo tu aplikaciju i da radimo bez sad nekih bez tog dela sa školom i sa tim Tako je. takmičenjem da nastavimo da radimo na aplikaciji kao neki naš projekat. A što se majstora tiče, da li vi ubacujete majstore na platformu ili oni mogu sami da se prijave? Trenutno se majstori registruju sami i onda da bi postali, registruju se kao običan korisnik, da bi postali majstor moraju da nas kontaktiraju da bi proverili tačnost podataka i onda potom im omogućavamo da postave oglas.